Dobrodošli svi još jednom u novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snimam video šminkanje samo jednim brendom, u pitanju je brand Essence. Kao što vi znate, već sam snimala ovakav video, odnosno šminkala sam se Essence-om u, čini mi se, decembru mesecu i to je bio deo vlogmasa. Kao što vi svi znate, Essence je jedan odličan brend koji je jako pristupačan, dakle ima da se kupi u Liliju ili DM-u kod nas i vrlo je pristupačan što se tiče cene i također je odličan za tinejdžerke i uostalom za sve vas koji me pratite. I zaista, kao što znate, ima neke proizvode koje mi se jako, jako dopadaju i koje sam često spominjala u raznim videima, kao što su favoriti meseca, na primjer. Tako da danas ćemo se šminkati samo Essence-om i pokazat ću vam neke njihove nove stvari koje su tako metaliki, koje su jako, jako lepe i te boje su mi inspirisale da napravim jedan odličan look. Vjerojatno ste već vidjeli sliku na mom Instagram profilu da sam se šminkala Essence-om, imala sam jedan plavi metalik karmin koji je bio predivan. Danas ćemo raditi nešto slično, možda malo drugačije, zapravo malo više drugačije od onoga što je bilo na slici. U svakom slučaju, ostanite sa mnom do kraja i uživajte. A ja sam odlučila da ovaj video bude opušteniji kao ostalom i svaki moj makeup tutorial, tako da ne volim da sada samo sedim i ubacim neku muziku i šminkam se i mislim da je zanimljivije dok vam pričam i dok vam objašnjavam šta se koristim. Dakle, pokazala sam već ovaj puder. Inače, u pitanju je Soft Nude Nijansa. Sipat ću sada na ruku. Nikada ranije nisam koristila ovaj puder. U prošlom videu gdje sam se šminkala Essence-ovim proizvodima, čini mi se da je bio neki drugi. Kada se šminkam, dakle, uzijem puder sa ruke, natapkam, zapravo ne natapkam, samo stavljam svuda po licu, a tek poslije ću razmazati beauty blenderom da ne bi beauty blender se upio, jer kao što znate, on dosta upija. Pošto ćemo staviti malo više pudera, jer će ovo biti jači make-up look, čini mi se da ću sipati još pudera na ruku, čini mi se da sam pritisnula dva puta pumpicu. Jako mi se sviđa tekstura, evo odmah da kažem, ne znam kakva je pokrovna moć, to ćemo tek vidjeti, ali meni se lično dosta sviđa kada su puderi gušći i kada nisu onako previše tečni. Kao što znate, na čelo stavljam dosta manje pudera nego na ostatak lica i mislim da nema potrebe tu ni mnogo da ga stavljam, tako da uglavnom, evo ga. Dakle, kao što možete vidjeti, ovako izgledam. Sad ćemo da počnemo da ga utapkavamo. Uostalom, ne moram ni ja previše da vam govorim šta ja mislim o proizvodu. Sve sami vidite na kameri. Dobro mi je svetlo sada jer je dan. Dopada mi se. Dopada mi se. Evo, možete da vidite kako prekriva. Čini mi se da je samo ova nijansa možda malo tamnija od mene i da bi mi možda trebalo svetlija nijansa, sad ja ne znam da li postoji, ali ovo sam dobila, tako da, šta je tu je? Čini mi se da smo sada utapkali puder, mislim, meni generalno nikada nije dosta tapkanja i mogla bi da ga tapkam do preko sutra, želim da to sve lepo upije, da to sve izgleda kako treba, a mada i ukoliko ne utapkate sve apsolutno savršeno, naravno treba pogledati da nemate neku crtu. Svakako će puder biti lepši nakon nekih 20 minuta od kad budete završili šminkanje, kada se sve to lepo slegne na vašem licu. Sljedeća stvar koju koristimo, dakle, ovaj korektor stavljam ispod očiju, zapravo vidjet ćete gde sve za highlight, evo ovako. Ovako, ja obožavam da taj deo ispod očiju bude dosta belji, mada stavit ćemo to i na nos i vidjet ćete jer znate koliko obožavam taj highlight na nosu. Nisam samo rekla, to je da sam obrve uradila pre videa, prosto smatram da taj deo oduzima jako puno vremena i da bi ceo video prošao na mojim obrvama. Uglavnom, to ovako izgleda kada nanesem sav taj korektor i da čekam da budem cijela bela, ali neću biti previše bela jer i dalje u ovom beauty blenderu ima pudera, tako da će se sve to lepo stopiti da ne izgleda mnogo čudno i kao da sam samo zalepila nešto belo ispod očiju. Korektor mi se dopada, uostalom vidite kako izgleda. Ljudi, što ima kod vas? Kako ste vi? Ja umazala sam se, nema veze. Ovaj Essence-ov matte beli puder, odnosno fixing powder u kamenu, naravno. Četkica koju ćemo koristiti je također Essence-ova i to izgleda ovako. Bukvalno ovo, što više, to bolje. Evo, pada sada sve bijelo po meni, ali ja volim sve to dobro da setujem, da bi vam šminka što duže trajala. Inače, uopšte nije nikakav problem ukoliko prospete puder po sebi, zato što se oni
jako, jako lijepo, samo strese sa vas, kako god, što god da ste bukvalno obukli. Sad kao prvo da mi ni ne treba ogledalo, bukvalno radim ovo na pamet i navikla sam ovo da radim svaki dan i kad nestanem puder. Odlična stvar kod ovog pudera jeste što vam apsolutno nigde ne ostaju nikakve bele tačke, bele tufne i kada se slikate sa blicom u mraku, kako god, nećete imati nikakve bele tragove po licu kao što neki fixing powders ostavljaju. Ovaj bronzer sam probala ranije tako da znam o čemu se radi. Ovu četkicu nisam, tako da sada nanosim bronzer na nju. Ne znam koliko ova četkica uspjela da uhvati proizvode, tako da ću morati malo da je prvo protresim, iako sam, kao što ste vidjeli, jako puno prošla preko proizvoda. A kako sam se plavlja i plavljen, baš mi ne stoji da imam preku konturu i tako dalje. U osnovno vidjeli se to i po meni. Prošli put kada sam koristila ovaj bronzer, sa drugim puderom je izgledao nekako, ne znam, čudnije, a sada mi se dopada kako izgleda. Dakle, sada koristimo ovu drugu četkicu koja mi je tako slatka. Inače, dosta mi se dopada kod ovih esencovih četkica jer su jako, jako mekane i dopada mi se što ovako ide kriv gudavo i neće biti previše proizvoda na meni, već je jedan deo staviti proizvod dok će drugi deo samo to sve izblendati lepo. E, kada sam bila mala, pao mi je korektor, istina. Tražila sam stalo mami da, kada se mama šminkala, ja dođem kod nje i traži mi da mene šminka i naravno, pošto mi nije šminkala, ona bukvalno dođe i stavi mi malo rumenjila na nos i dodam kao Rudolf i to mi je uvek bilo preslatko, tako da i dan danas kada god se šminkam, ja uvek, bukvalno uvek moram da stavim tu tačkicu rumenjila na nos, naravno ne vidi se to toliko jako, niti izgledam kao Rudolf. Sada kada sam stavila sve ovo, uzet ću ovaj mus i možda vam je čudno što ga tek sada koristim jer sam već završila i sa konturisanjem i sa apsolutno svim, mada kada god koristim ovaj mus koji je tako kao neka penica ili ne znam kako bi vam objasnila kakva je tekstura, ja to stavim zapravo na kraju i onda ću taj deo još jednom da setujem i prosto nekako to mom licu najviše odgovara i tako onda zaista najbolje i ispadne. I stavit ću samo ovdje gdje vidim da mi je izašlo, imam neke crvene tačkice, vjerojatno ih vi ne vidite jer ovaj puder je zaista jako dobro prekrio, ali s obzirom na to da želim da sve bude lepo pokriveno jer ovo je neki malo jači make-up look, dakle uzela sam malo na prst, on je dosta, dosta jak i samo ću pokriti taj tu deo. Sljedeća stvar koju koristimo jeste fixing powder i znam da mnogi ljudi to prskaju na kraju šminkanja, međutim ja to prskam kada setujem cijelo lice. Sada prskamo na četkicu koju koristimo i jako mi je lepo jer dosta ovoga izađe. Prvi highlighter koji koristimo, dakle, jeste ovaj u kamenu i moramo da pređemo puno, puno po highlighteru. Rekla sam vam da ovaj highlighter nije toliko jak i nije toliko pigmentovan, ali ne brinite se, to može da se napravi da odlično sija. Kao što znate, najbitnija stvar jeste da, kod mene lično, da mi nos sija i to smo postigli i nos genijalno sija. Jer meni je lično možda neki, ne znam koji put u životu da koristim ovakav highlighter u stiku, tako da mi je malo čudno, ali Sara mi ga je par puta stavljala i ona ga je bukvalno samo natapkavala. Ovo, ljudi, tako dobro sija. Da. I evo ga, dakle, stavili smo highlighter i kao što vidite, jako sija, što je jako dobro i highlighter treba što jače da vam sije i znate da toga nikada nije dosta. Tako da možemo da pređemo na senke. Dakle, prva boja koju koristimo jeste ova plava. Inače, ja sam birala boje u ovoj paleti i vi ne morate uopšte da izaberete ovakve. Dakle, bukvalno možete sami da izaberete koje god želite boje. Opet sam se isprljala ovim puderom po rukavu, znam, ubit ću se. Samo mi je bitno da ove senke ne padaju previše ispod očiju, tako da moram malo po malo da ih stavljam. Mada i ukoliko padnu, jako je dobro sve ispod setovano, dakle to vam je jako bitno, tako da neće biti velikih problema. Što se tiče stavljanja plave senke, završili smo sa ovim okom. Naravno, stavit ćemo mi još razne senke na ovo oko, nemojte da brinete, samo prosto i naravno dosta treba da se izblenduje, ali volim istovremeno da radim oba oka. Kao što možete da primetite, ove senke su dosta pigmentovane, ja prosto ne želim da budu previše jake. Jedino što, ne mogu da kažem da mi smeta, zato što
generalno sve senke su takve, ali ovdje je dosta popadalo i samo ću to morati da obrišem. Sada ćemo koristiti Essence-ovu četkicu koja je inače namenjena za obrve, ali ne mora da bude za obrve, meni se i ovako jako dopada. I uzet ćemo Essence-ov korektor koji još uvijek nisam podigla. Dakle, evo ga korektor, evo je četkica. U svakom slučaju nanosimo malu količinu. Zapravo normalno količinu, ne mogu kažem ni malo ni puno na ovu četkicu i sad ćete vidjeti šta ćemo raditi na oku. Nadam se da vidite šta sam uradila i da ne moram da vam objašnjavam. Kada ovo radite, budite dosta precizni i sada ću samo izblendovati ovaj korektor. Dakle, kao što vidite, stavili smo korektor na oba dela i sada ću samo uzeti bukvalno bilo koju random četkicu i puder u kamenu da bi setovala taj deo. Također, još jedan dokaz da vam uopšte ne treba puno četkica za šminkanje, zaista. Ovo je istu četkicu koju smo setovali puder, samo ću, dakle, puder koji je ostao preći ću preko ruke i sada ono što ćemo stavljati jeste ova rozikasta senka, odnosno ovo je kao neki pigment, neke šljokice, jako lepo izgleda, vidite kako se kao da se skida ovaj gornji sloj kako ga skupljim četkicom. S obzirom da ovo neki make-up look za izlazak, mada bi ga možete nositi u školu ukoliko želite, stavit ćemo ove šljokice na ceo ovaj deo oka. Da bi šljokice bile još jače, sad sam uzela i prsnula sam opet fiksator na četkicu. Da, sad ćete vidjeti koliko jako ostaju. Da. Bukvalno ukoliko vam nešto nije pigmentovano, koji god deo šminke, samo isprskate fiksator i bukvalno to je majka svega. Ovo može biti i još jače. Dakle, vi možete da stavite ove šljokice do preko sutra, one će još i još i još ostajati. Samo prsnete posle fiksator i sve će to stajati. Dakle, nanijeli smo šljokice na oba oka i to ovako izgleda. I vidjeli ste da sam koristila samo dve boje iz ove paletice. Još jedan dokaz vam, ne treba ni milion senki da biste se dobro našminkali. Sada uzimamo drugu Essence-ovu četkicu i uzet ćemo ovaj, dakle, Metal Shock Eyeshadow i stavit ćemo, dakle, četkice iz ove tubice na jednu manju četkicu. Jako je dobro što se ova četkica dosta teško gura unutra, tako da nikakav proizvod ne ostaje ovde i možete sav proizvod lepo i ravnomerno da potrošite. Dakle, kao što vidite, ovdje je dosta deblje, a ovdje je tanje, ali ne brinite, sve ćemo to ravnomerno naneti jer ja želim da nam bude previše tanka crta, ali prvi put kada stavljate nanesete tanku crtu pa posle podebljujete koliko želite, bolje nego da stavite predebelo pa da posle ne možete da ispravite. Dakle, kao što možete da vidite, ova Metal Shock senka je stavljena na oči i bukvalno samo u jednom trenutku sam odlučila i da je stavim ispod očiju. Ovaj proces možda izgleda komplikovano, ja dok nisam ovo počela da radim me je djelovalo komplikovano, međutim uopšte nije, samo pratite tu lepu liniju oka i tako i izvučete. Sada ćemo staviti jednu olovku za oči iznutar, dakle, oka, a posle toga ćemo staviti eyeliner, što baš i ne znam kako ću snimiti jer dosta dugo stavljam eyeliner. Dakle, kao što vidite, koristimo ljubičastu Essence-ovu olovku. Inače, znam da pravim prečudne face kada otvorim oko, ali šta je tu? Dakle, ne morate ni baš tačno iznutar oka, jer znam da to mnogim ljudima ume da smeta i može da ne izgleda dobro i mogu oči da im izgledaju manje, tako da više stavljajte ovdje u ovom video gdje su vam trepavice. Kao što vidite, završili smo sa olovkom i meni se dosta dopada ovakva kombinacija boja, dakle, sa plavom, roze, ljubičastom i srebrnom na očima. Samo vidim da nisam stavila u ugao oko ovdje, tako da to moramo da popravimo. Mislim da smo sa očima završili, nisam znala koju ću senku stavljati ispod, ali odlučila sam, dakle, da stavim ovu Metal Shock, to ste već vidjeli. Sada idem da stavim eyeliner, izvinite, ali ovo stvarno ne mogu da vam snimim, zato što to stavljam na pet različitih ogledala i vrlo je komplikovano, ali tu nemam ništa da vam objašnjam kako sam ga stavila. Eyeliner je gotov, možete da vidite kako izgleda, mislim nije ništa specijalno, prosto samo sam žela da ga stavim jer naravno oči uvijek lepše izgledaju sa njim. Ne znam da li vidite, ali moje trepavice su inače prirodne, jako uvijene, tako da uvijek kada god stavim eyeliner ostane mi na vrhovima trepavica. Dakle, dopada mi se, piše da stoji 18 sati, to baš i ne znam, vidjet ćemo koliko će potrebati.
meni inače oko dosta suzi, tako da moram da pazim kakav eyeliner koristim da se ne bi razmazao. Tekstura je lepa i ja inače više volim tečne eyelinere, mada volim i u gelu, ali nekako preciznije i lakše mogu da stavim sa ovakvim. Dakle, prelazimo na ovu maskaru. Za ovu maskaru sam čula razne preporuke, piše da je gotova za 10 sekundi. Dosta ljudi čini mi se da je snimilo review i govorili su da je ova maskara odlična, ja lično nemam pojma jer je stvarno nikada nisam koristila, ali vidjet ćemo sada. Ljudi, ova maskara, pa pogledajte, bukvalno nemam ni jedan sloj stavljen. Ja ne mogu da verujem, toliko je dobra. Bukvalno se plašim da stavim više od jednog i po sloja jer mislim da bi bilo, ne znam ni ja kako, jako je dobro. Ljudi, svaka čast Essence-u, mislim da nikada u životu nisu imali bolju maskaru. A maskara je dosta vlažnija, znam da neki lično vole kada je onako suvlja i čekaju da se osuši, međutim ja više volim kada je vlažnija, tako da eto čisto i to da znate. Četkica kojom sam stavljala korektor, probat ću sa njom da skinem ovaj deo maskare. Super, skinući se da je morala da idem po štapicu ovo. Sada prelazimo na usta, pokazala sam da koristimo dva karmina, dakle ova lip painta. Stavit ćemo plavi oko usta i na usta, ali najviše, odnosno u sredinu ćemo staviti lila. Prestala sam u skorije vrijeme da koristim olovku i nekako, ne znam, lepše mi ispadne bez olovke, mada možete koristiti olovku ukoliko želite biti precizniji. Kao što znate, ja to ni ne krijem, moja usta su mala, tako da ih uvek radim overlining, pa ćemo to raditi i sa gorijom usnom, ali to možete raditi samo sa jačim bojama, jer kada stavite neku nude boju, vrlo čudno i ružno izgleda kada stavite preko. Naravno, ne trebate previše da prelazite i naravno ne treba da izgleda ružno, samo malo iznad usne. Super stvar je što su generalno moja usta potpuno bež boje, tako da se stope sa ostatkom lica. Dakle, preklopila sam usna i naravno zbog toga je boja sada slabija negde, ali sad ćemo to popraviti. Jako mi se dopada ovaj metalik karmin, odnosno ova boja. Jedino što mi se ne dopada kod njega jeste što nije mat, tako da češće morate da ga popravljate, ali svakako možete da ga matirate sa nekim baby puderom. Neće biti skroz mat, ali bar neće biti toliko tečan. I dakle, na sredinu stavljamo ovo lila boju. I kao što vidite, stavila sam sve, samo se nadam da ništa prešla je malo na zube. Ok, sada više nemam na zubima i to možete samo bukvalno izvučete taj unutrašnji karmin, odnosno sve ono što vam je ušlo ovako unutar usne, ne unutar usne, unutar usta, to izvučete da vam prosto ne bi ostajalo na zubima kada karmin nije mat. Ali generalno kažem, boje mi se jako dopadaju, tako da što da ne, super je za neko slikanje ili tako nešto, nije za neki dugačak izlazak ili neko mjesto da treba da jedete, jer će vam se prosto skinuti, ali naravno uvijek možete da popravite. Dakle, ovo je moj look za danas i ovako to sve izgleda i ovako je to sve ispalo. Ja sam do pre ne znam koliko dok nisam snimila prethodni tutorial mislila da Essence Schmigu mogu koristiti isključivo za neke daily lookove. Međutim, kolekcija sa svim tim Metal Shock stvarima je toliko dobra i eto, pokazala mi je da je Essence jako dobar. Također, Essence je dosta kvalitetan i uvek je bio, samo što mislim da su sada još bolji i još pigmentovaniji nego što su bili ranije. Kao što sam već i rekla, cijene su jako pristupačne i što se tiče toga, Essence je zaista odličan, također možete ga bukvalno svuda i pronaći u prodaji. To je bilo to što se tiče ovog videa, također pratite moj Instagram profil i pratite šta ću postaviti tamo jer vas uskoro očekuje jedan Essence giveaway, odnosno darivanje gdje će neko dobiti ili nekoliko vas dobiti neke poklončiće, ali stay tuned i neće vam sada još ništa otkrivati. Nadam se da vam se dopada ovaj moj look, meni je lično prelep i jako lepo su ispale sve ove boje i sve ove senke, kao što ste vidjeli nisam koristila ni previše proizvoda, samo dve senke, odnosno dve i ona jedna senka u boji, dakle tri, ali nije mi bila potrebna nikakva ogromna paleta, niti puno novca da bih se dobro našminkala. Tako da, eto, obavezno isprobujte i vi ovaj look i pišite mi u komentarima kako se vama dopao i šaljite mi slike na Instagramu da vidim da li ste vi isprobali nešto ovako. Ljubim vas sve puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!